Da li vam je dosta žuljeva i grubih ispucanih peta? Da li vam je dosta plaćanja pedikira čiji efekti traju samo nekoliko dana? Ovo je stalni iritirajući problem kome se ne vidi kraj. Konačno smo pronašli rješenje koje će vas zauvek osloboditi ovog problema. Vreme je da upoznate PEDEG. Jednostavan, bezbedan i lak za korišćenje. PEDEG je konačno rješenje za sve vaše probleme sa suvom ispucalom kožom. On uklanja zadebljalu kožu u samo nekoliko poteza, ostavljajući vašu kožu na stopalima glatkom i nežnom kao kod bebe, što svi vole. Ovo je neverovatno. Obožavam ga. Bolje od pedikira. Čoveče, ovo je sjajno. Neverovatno je. A sada će vam nešto više o fantastičnom PEDEG-u reći Michel Rousseau. Zdravo i dobrodošli. Ja sam Michel Rousseau i bit ću vaš domaćin danas. Upoznat ćemo najnoviju i najbolju inovaciju u pedikir proizvodima. To je PEDEG. PEDEG ima oblik jajeta, pa staje u ruku i jednostavan je za upotrebu, ali morate da ga probate da biste zaista shvatili koliko je fantastičan. On sadrži preko 130 preciznih mikroturpija, napravljenih od nerađajućeg čelika. Te turpije kao magijom uklanjaju suvu, zadebljalu kožu i žuljeve. Pogledajte, prelazim prstima preko mikroturpije da bi vam pokazala koliko su nežne. Hajde probaj, potpuno su bezbadne, a veoma efikasne. Wow, zaista je nežan, ali da li stvarno deluje? Da li zaista deluje? Budite sigurni da deluje. Ovih 130 preciznih mikroturpija uklanjaju suvu, zadebljalu, mrtvu kožu sa stopala. A osim što vašim stopalima daju privlačan izgled, i vi ćete se osjećati mnogo udobnije. Dozvolite mi da vam zato pokažem kako funkcioniše PEDEG. Zamislite sada da je ovo pomorandže vaše stopalo. Spoljni omotač, a to je ova narandžasta kora, predstavlja suvu, zadebljalu kožu na vašem stopalu. Ono što vi želite je da odstranite mrtvu, suvu kožu sa stopala i oslobodite zdravu kožu koja se nalazi ispod. Uzet ćemo PEDEG i nežno trljati napred-nazad i odmah ćete vidjeti razliku. Pogledajte kako jednostavno sva suva koža je nestala, a pritom i potpuno bezbedno i bezbolno. Toliko je bezbedan da čak iako uporno pokušavate, nećete probušiti ni ovaj balon trljajući ga. Vidite, hajde probaj ti. Upravo si, ne mogu da ga probušim, neverovatno je. Baš tako, PEDEG savršeno funkcioniše. Fantastično je. Ne mogu da verujem. Ponekad ovo radim kod kuće makazama i napravim pravi haos po celoj kući, ali ovo je sjajno. I to nije sve. Ukoliko ste ikad koristili neke od ovih turpija ili nožića, onda znate kako je bolno i koliki haos ostaje za vama. Turpijate i turpijate i napravite nered. Suva, mrtva koža završi u lavabou ili na podu. Grozno. A možete se i povrediti ukoliko ih koristite prečesto ili turpijate prejako. Zato ih jednostavno bacite. Sada je tu PEDEG. Savršeno je bezbedan i bezbolan. Možete ga koristiti jednom mesečno, jednom nedeljno ili svaki dan. Tako je nežan. Sa PEDEG-om dobijate savršen pribor za pedikir koji možete koristiti u salonu ili kod kuće i pritom postići savršene rezultate. Zahvaljujući njegovom jedinstvenom dizajnu, uklonit će samo odumrle ćelije. Da li ste znali da ukoliko ne uklanjate mrtav sloj kože sa stopala, može doći do pucanja ili gnojenja kože? Da, da, može. Također je idealno područje za razmnožavanje gljivica, stoga sprečite sve to. Istraživanje pokazuje da svako ko želi da vodi računa o svojim stopalima koristi PEDEG. To je najbolji način da dobijete i zadržite meka, glatka, srećna, zdrava stopala. Kao što ova animacija pokazuje, PEDEG uklanja samo gornji sloj zadebljale suve kože, ostavljajući za sobom savršeno glatku kožu i zadržava u sebi sve ostatke, dok ga ne ispraznite. Možete koristiti PEDEG gde god poželite, u spavaćoj sobi, kupatilu, radne sobi, čak i u dnevnoj sobi. Ponesite ga sa sobom kada krenete na put, toliko je mali da staje čak i u vašu tašnu. Morate ga isprobati da biste se uverili, bit ćete zadivljeni kada vidite kako je PEDEG zaista koristan. Uvek sam imao problema sa zadebljalom kožom na oba stopala i koristio sam kamen za pete, raznorazne metalne pribore. Sada ću i ovo isprobati da vidim kako deluje. Ben se bavio poslom na kome je stajao na nogama po 14 sati dnevno, svakog dana. I koža na stopalima je zadebljala. Isprobali smo mnoge stvari da bi uspeo da reši taj problem. Wow, pa ovo je neverovatno! O, zaista! Nažalost, moramo priznati da koristimo najčvršću turpiju, a ovo čak radi bolje nego turpija. Pogledajte samo ove slike pre i posle, kakva razlika, zadivljujuće zar ne? Jednostavno, korišćenje PEDEG-a može drastično poboljšati izgled vaših stopala i učiniti da se osjećate bolje. PEDEG je zaista najbolji pedikir proizvod. Poručite ga i isprobajte već danas.
Dosta vam je žuljeva i grubih ispucanih stopala koje cepaju vaše čarape. Sramota vas je kako izgledaju vaša stopala. Dosta vam je turpija za pete koje ostavljaju nered za sobom. Predstavljamo vam Ped Egg, revolucionarno otkriće za glatka, savršena stopala. Ped Egg sadrži više od 130 preciznih mikroturpija od rđajućeg čelika koje nežno omekšavaju i uklanjaju najgrublju ispucalu suvu kožu. Odlično deluje na prstima, tabanima, srednjem delu stopala i na peti. Jedinstveni dizajn Ped Egga zadržava sve ostatke u sebi, sve dok niste spremni da ga ispraznite, tako da možete da ga upotrebljavate bilo gde. Mogu da koristim Ped Egg u svojoj sobi bez dodatnog nereda. Kako se do sad niko nije setio ovoga, sjajno je. Kao što ova demonstracija ilustruje, Ped Egg nežno uklanja tanak sloj, ostavljajući savršeno glatku kožu. Ped Egg je trenutno rešenje za suvu, zadebljalu kožu. Odličan je za mame, tate, ćerke, bake, za celu porodicu. Ergonomski dizajniran, savršeno staje u vašu ruku i potpuno je bezbedan i bezbolan. Neće čak probušiti ni ovaj balon. Sa Ped Eggom moje stopale izgledaju dobro, a ja se osjećam sjajno. Pedikir je skup. Sa Ped Eggom štedim novac i moje stopale izgledaju sjajno. Ne trošite više vreme i novac u salonima. Nemojte se više stideti svojih stopala. Možete da potrošite mnogo vremena u traženju trenutnog rešenja za suve ispucale pete pune žuljeva. Možete da potrošite gomilu novca na turpije, nožiće i pribore koji zapravo nemaju efekta. Samo jedan odlazak kod pedikira može vas koštati puno. Ali od sada imate Ped Egg koji možete da koristite iznova i iznova i to po ceni koju ćete videti na ekranu. Uz njega dobijate i dva posebna jastučića za poliranje stopala koja daju završni sjaj vašoj koži. Ali to nije sve. Ukoliko poručite odmah, ćemo vam još jedan Ped Egg sa dva jastučića za poliranje. Ali ni to nije sve. Unapredite vaš pedikir sa pedikir setom koji sadrži 10 profesionalnih dodataka. Plavi kameni disk za poliranje noktiju na stopalima do savršenstva. Dodatak za trenutno uklanjanje upornih suvih zanoktica. Dodatak za nežno uklanjanje suve kože samo jednim dodirom. Profesionalni dodatak za smanjivanje zadebljalih noktiju i manjih žuljeva. Satenska četka od prirodne dlake za uklanjanje prašine od noktiju koja pomaže kod nanošenja ulja i krema. Luksuzni dodatak za poliranje površine noktiju. Precizni dodatak za teško pristupačne uglove. Jedinstveni dodatak sa kuglicom. Ravan trimer za pričvršćivanje i zaštitu noktiju. I rotaciona šmirgla, nezaobilazni deo svakog pedikira. Dobijate sve to. Profesionalni pedikir set sa 10 preciznih dodataka za usavršavanje, ali samo ukoliko poručite odmah. Ali to još uvek nije sve. Poručite odmah i dobit ćete Nail Shine turpiju za nokte, koja će usavršiti vaše nokte tako da prirodno sijaju bez dodatnog poliranja. I sve to samo u ovoj specijalnoj TV ponudi. Odlazak od pedikira košta puno, ali danas možete da dobijete Ped Egg koji možete koristiti iznova i iznova i to po ceni koju vidite na ekranu. Dobit ćete neverovatni Ped Egg sa dva jastučića za poliranje stopala. Poručite odmah, a mi ćemo u ponudu uvrstiti i drugi Ped Egg sa dva dodatna jastučića. Pedikir set sa 10 dodataka i Nail Shine turpiju za nokte. I sve to po ceni koju vidite na ekranu. Ceo set vredi puno, a vi ćete sve ovo dobiti po neverovatnoj ceni koju vidite na ekranu. Pozovite odmah!